Ja,
Agora, amigo, o William está fazendo.
slušajte, da ja branim ne bi bilo zavadno. Da je iza živog zida. U to slučaj. Sloba! Njega! Višok!
Kabeli. Jesi spremio? Jesam ja vratio, jesam razdužio sve što treba? Ne, a ospisa kod koga? A vratio sam. Da, da. Kod koga? Da, da, da. Kod ovog što ne znam. Jesi spreman za ponedjeljak? On, ja sam vam. Gdje ste išao? Gdje ćeš prema? Jesam. Da se vrati. Idi me, idi! Tako je, me, idi, pravo na gol! Jedan se su slabi. Ne znaš šta je sa Milakovićem, zašto je Milaković ne igra? Nema ga u sastavu u osnovu, da nešto... U Jasin nije... No vidi, ne vidi, sam oni imali neku šansu. Jedan korner i gol, glava i sve to. Thank you.
Thank you.
ode na ovo radno. Thank you.
Kako vas nije zbog motela?
Thank you.
Rume, ne vraćaj se, Rume!